Ну, на. Меня нема сад јутарњу ову емисију, разумиш? Да. Тајна Розе Ковчега. То оно ко авион кад падне, па оно тајна црне кутије. Korak. Ko? Šta? A Boki nije ni bio tada u kući. Kako me još jebe ovaj umnjak. Boki, još doći malo u gosti. Šta si spao? Samo mi reci koliko si spao. Tu u čošku sam mislio da ćeš, Bože me oprosti, uskrsnut večeras. Si ostavio hošti tamo u korneru. A šta ti je mala radila da te iznervirala te solidno, Boki Valentino? Da, da ne to, brate, kurac ovdje. Come on.